Ali telefon zvoni sve vreme i mi moramo da uključimo nekoga kratko, a onda pričamo sa tobom. 0677-300-300. Halo, dobroveče. Smanjite zvuk na vašem TV-u. Ja ću vas zamoliti ako mislite da pričate večera sa nama. Pa, čuli ste me. Dobroveče. Dobroveče. Vaše ime? Moje ime je Sremica. Sremica. Dobroveče, dobroveče. Doktoru Kendiju, doktorici Ani. Dobroveče. Još nismo uručili diplomu, ali jeste doktorica. Ali uskoro će diploma biti zvanično uručivanje u emisiji. Želim ovde zvanično da mi uručimo. Ne, mora. Zaboravio sam da je donesem. Ugravirali smo je to, platili smo to. I bivšem za drugaru Sandiju. E, dobroveče. Ma ja ću odmah da vas pitam, ali imate neko pitanje za Sandija? A imam. Ima. Da čujemo. Ja bih ga pitala, Sandi, bivši za drugaru. Recite, gospod. Ja bi... Imam. Slušam. Imam, Sandi, što nisi ti smuvao mimu da onaj gruja crkne od muke? E, pa znaš kako, ja sam malo išao da se šalim malo, da vidim reakciju. Ipak sam ubio ja prijatelj. Čekaj, neka kamera to malo bliže snimi. Prijatelj, evo. Ne, malo sam se šalio da vidim. Hteo sam mu da pomognem, da mu pokažem kako može i ona da ga ne voli, da vidi da ga ne voli, da može i sa mnom da ide i može sa bilo kim. Tako da ne voli ona njega, tako da ostaće sama posle realitija. Ne voli ga ona uopšte. Ne voli. Ko je vama highlight večeras najviše privukao pažnje i zašto? Da vam kažem, mene ni jedan nije privukao pažnje. Ovo su sve... Nula. Ja bih glasala u negativnom kontekstu Dalilu i Cara. Dobro, zašto negativnom? Šta vam je tu negativno? Negativnom, brate, pa ona njemu non stop oprašta neke gluparije. Znači ona njemu? Naravno. Pa je li to dokaz ljubavi? A ovo ljubav? Ajde, bej. Ja pitam vas, ne znam. Pa nije. Kakva ljubav? A kažite mi, ko ima pravu ljubav trenutno u zadruzi, ako već nisu Dalila i Cara? To nema niko. Nema prave ljubavi? Pa nema, ja gledam stalno. Ja sam verni pratioc zadruge. I ko je vaš favorit? Ma moj favorit, ne znam, za sad ova Anđela. Anđela mi je nekako okej. Dobro, kakva bi vam bila par Anđela sa Sandijem? Eto, imali smo prilike, Sandi nam je rekao... Super. Hvala. Bili bi super, strava. Hvala vam puno što ste se javili. Mi bismo pričali duže sa vama kad bismo imali više vremena, ali moramo da pričamo i sa Sandijem. Šta možete? Nešto je htjela gospođa. Ana, mogu li nešto doktora Kendija da pitam? Možete. Slobodno. E, doktor Kendi, mogu li ja da stilud jednu majicu? E, pa to treba da pitate doktora Pandu, jer su njegove... To niko još nije dobio. Ali onaj, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, morate da učestvujete u kvizu ili nešto tako, pa onda da sredimo. Učestovaću. E, postavite gore podatke pa da vidimo. Ako budete imali sreće, nanižete nekolike pobjede u kvizu. Ma nema, kad će taj doktor Panda da bude? Već koliko je sutra. Sutra, pa mora. Da, ali vi morate večeras početi da učestvujete u kvizu. Naravno, a sutra mora da se javi kod njega, stilu tu majicu. Dobro. Mora nešto da dobijem ja. Dobro, mada vrlo lako možete doći do te majice. Uđite na Pandin profil i vidjet ćete kako da je poručite. E, dobro. Hvala. Pozdrav. Eto, ostavite vaše podatke ako želite da igrate kviz. Sandi, konačno prokomentarišaš Dejana i Aleksandru. Da, konačno, evo dođe. Eto, a sad ti nama da kažeš, pričali su ljudi, eto, smirio se s Aleksandrom, zaljubio se, srećan je i dolazimo do ove situacije koje smo malo pre gledali da on opet lomi, da se nervira. Šta se tu dešava? Pa ne znam, ja mislim također isto kao, šta da kažem, da se on isto inati Dalili, da on stvarno nije zaljubljen u nju Aleksandru, da je to isto, hoće da do kraja to privodi tome, pa posle realite da nekako ispane fair kao čovjek, da ostane sa njom u vezi, posle toga neće ništa biti od toga,
tako da Dejan će ostati sam. Ali to kad vidimo kad lomi, on dok ga neko ovako kad vidim, sad sam gledao baslinke kad sam primetio, on kad sam priča, kad niko ne prilazi njemu da ga smiri, znaš, ono, on normalno. Čim ga počne neko kad dođe, ne znam, Mateja ili Miča, da ga fata za ruku, ajde, smiri se, on dobije onu reakciju i počne da razbija ovo, ono, znaš, počne ono silu neku da radi. Ne znam, tad on dobije nekakvu pažnju to i onda on počinje. Da bi ga možda pustili tamo da se smiri, ono, da ga mu niko ne prilazi, da, misliš on da ne bi sasvim ništa, ne bi ništa razbio. A tako, reci mi, da li misliš da ima šanse da se Dalila i Dejan pomire? Pa da, to sam hteo reći, sad sam zaboravio. Da, ja mislim da ima šanse. Ne bi me iznenadilo da bi bili zajedno posle realitija. Tako da ima šanse. Znači to da tako zajedno. Tebi izgledalo on i u kući? On bi prešao preko tega. Da, da. Prešao bi opet i drugi put preko toga svega kao što je prvi put. Prešao bi i drugi put sad preko toga. I ne bi me iznenadilo ako čujem ili čitam ili vidim da budu zajedno. A, znači, spadaš onu grupu ljudi koji kažu da postoji mogućnost da je sve ovo između njih bio dogovor? Pa ne znam, dogovor. Možda, ja mislim možda da su se, možda Dejan i Dalila dogovorili da ona neku priču počinje, ne znam, da nekog izabere, možda to bi bio car, ali da je to prešlo, ili samo malo. Otišlo ono, dalje nego što ali treba. Ona je možda izgubila svu kontrolu i da je otišla stvarno, išla daleko i da je možda se čak na početku se stvarno svideo i izgubila je kontrolu i otišla i tako se to desilo. A Aleksandra, koliko ti deluje ona iskrena u tom odnosu, pošto eto i za nju su komentarisali da je ona ušla spremna, s obzirom da ona nije ušla od početka Zadruge 5 i da nekako je svima čudno što ona baš izabrala Dejana, jer nije njen tip, nije ga izabrala odmah čim je ušla, nego nakon koliko vremena. Da, da li ti je ona iskrena ili ona igra neku igru? Pa igra ona igru. Mene je ona sasvim okej. Okay. Ja sam ljugotivio ona mene, ali ona je na početku došla, nije se snašla odmah. Mjesec dana je bila, snalazila se, htjela je neku priču odmah, išla je tamo do Marka. I išla, Janjuša misliš? Da, Janjuša. Da, Janjuša. Aha, Marko Osmačić. Pa i Osmačića, da, isto. Ali tu se nije nekako snašla. Htjela već kući, vidio sam plače i hoće da kući ide. I tamo nije došao je Dejan, da. Tako da i tako je dalje išla. I iskoristila. Da, iskoristila je tu šansu i mislim da ona isto nije zaljubljena, da će biti posle realitija sasvim druga priča. A, spomenuo si Gruja, prijatelj si ovako ostavio. Da li ćeš se družiti sa njim posle realitije? Kakvi ste uopšte ostali sad na kraju? Kada si... I zašto si stavio tako? Pa ne znam kako, u nekim situacijama nije bio prijatelj, znaš. On tebi? Da, nije, vidio sam ja, ali ajde, znao sam nekako to. Nisam nikog doživljavao kao tamo baš prijatelja da mogu da se poverim, ali ajde, išao sam sa Grujem, sam bio baš blizak, ali vidio sam, znaš, kad ide sa Mimom, on se izgubi, ne družimo se više, nema ga 24 sata, ne prilazi, ovo, ono. I tako sam vidio u tim situacijama da mi nije baš prijatelj i da nije bio ono, uz mene baš non stop. I tako da sam bako rekao, našalio sam se. Da, ono što smo napravili, što smo se posvađali na kraju, izvinio sam se, dali smo si ruku, ali ne znam baš da ćemo se družiti, ne vjerujem tako. A sa kim ćeš se družiti kada izađu? Kada izađu, mislim, svi kada se došli? Evo, ostao sam okej, kontakt ima Mensur, Miki i Karić. Evo, Mensur, oni baš okej. Ajde, prokomentariš nam Mikija, pa ćeš njih dvojicu kasnije, pošto za Mikija si prije krenuo, pa smo te prekinuli, evo sad. Pa Miki mi je ono, stvarno sam ga ugotivio već od početka i prošli realitija, pa stvarno bili smo na početku, ali on je takav tip da ne može da bude non-stop 24 sata, on mora biti sam, ti ako ujutru, on kad ustane, moraš ga ostaviti, ja znam te reakcije njegove, moraš ga ostaviti da pije sam kafu, upoznao sam ga dobro, znaš, a na početku ga nisam kapirao kako on radi, znaš, i onda se naljutio sam se kad on kaže, ajde, idi Zmago, ili Sandi, ne znam, idi, znaš tako Zmago, on je, idi Zmago, kao idi, ne mogu sad, ajde, ostavi sam. Ja sam onda mu zamerio to, znaš, i onda sam, znaš, ko te jebe, pa onda, znaš, nisam dolazio ovako po 20 dana, mjesec dana se nismo pričali, izbjegavao sam ga, pa onda smo na kraju sam stvarno ga upoznao kakav je i vidio sam da je okej lik, da mi može biti prijatelj, ali da moraš spustiti se, da, znaš, ono, da znaš kakav je, kako s njim da radiš. Kako sa njim, da. Da. I mislim da ćemo se družiti. Čak me pozvao isto na jedino, rekao je, najviše se smijem i uvek kažem, kad kaže on, recite, svima dođe kad se budimo, znaš, pa kaže, recite u koju kafanju ćete ići da tamo ne dolazi, znaš. Da ne dolazi. Da on ne dolazi, znaš. On kaže, meni su svi ološi, ja ne mogu s nikim tu. Jedino mene i Karića je kao rekao da će pozvati na rođendan ćerkin, kad bude.
od ove sezone. Rekao si, to smo pričali van emisije, da ti je onaj, da smatraš da ima problem da ostane tamo, jer se plaši na koju će poziciju završiti otprilike. Da, ja mislim da se on plaši, znaš, za njega su svi ološi tamo, za drugi, znaš. Misliš da se plaši da neko prođe bolje od njega, a on za to neko smatra da je ološ. Da, i on kaže, kako može ovaj ološ da pobedi mene, znaš, i on se uplaši. On ima taj karakter, onaj, znaš, temperamentan, on je onaj ego, znaš, ja sam ja, normalno, nek bude, i kako može ovaj ološ da mene pobedi i tako da ne može da izdrži i onda pobegne. Vidjet ćemo, pa dobro, dosta ljudi je zvalo, javljalo se i rekli su da im je Miki favorit, tako da stvarno postoji mogućnost. Ja navijam za njega Karića, Mensura, neka oni pobede, ali stvarno voleo bi da i on dođe do kraja zbog čerke i žene i voleo baš da dođe do kraja, da ne pobegne sad i ovaj put. Dobro, idemo da vidimo šta je to radio Miki tokom jučerašnjeg dana, ali i svi ostali zadrugari, gledamo sljedeći pregled. Hvala.